nešto. Možda si gori i nešto. Tek stoji, da? Pamuk ne. E, biber, ne. Ne. Ne, ovo se sad tamesilo, ovo vraćamo. A ko je zadužen za smeće? Ne zna se. Ko baca smeće? Moram Zorana to da kaže. Znači, ko hoće? Drugi. Ko hoće? Viš? Šta? Zato što curi. To treba neki muški da vidi. Raspad. Pa raspad, naravno. Šta je ovo ovde? A čije je ovo ovde? Svačije. Kako svačije? Pa bilo Zoričino, bilo pre toga Radnino, bilo pre toga Ihihi, bilo pre toga Smiljino, bilo pre toga. Krompir je samo dole. Bilo. Bilo, sad je svačije. Krompir. Bože. A sad je neko to počeo da stane, u stvari. Da li matora, da li ne znam ko. Pa i matora tu spusti sada nešto. Svi nešto spuste. Ne da stavim pošto rela. Sučera, nervira me. Bože, opet nešto, kaplje, kaplje, kaplje. Gore ću da stavim. Džubre, džubre, niko ne izdra. Ne, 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 ja ću da, imam ja vremena pola. Nečisti, džubre. Kapa? Kapa, kapa. To svačija kapa. Ovo su ambalaž. A šta je ovo ovde? Ovo je sve za bačno. O, donde, donde. Ovo je sve za bačno. Pa od nedelje. A gde je ona salata? Tušija, ona, ono što smo ja i ti. Tušija je ostala tu. Nema je. Pogledaj. Pogledaj, uče smo gledali. Nema. Da li je moguće da nema salate one? Kako nema? Tu... Strada. Treba tuši ono da pogledamo tamo ovu našu. Sva sveža salata treba da... Da izvedemo krastav. Gojte ih zabaciti, fuj. Sve. Ne, ona traže nešto drugo, turšiju. Sve. Turšija na salatu bilo. Sve treba baciti. A bila je tri paprike koje smo mi jeli juče, sino... Ko je dio? Dobro, u redu je pojedeno. Pa da. Samo tanjiri. Pa pojedeno, šta sam je? Ruki napravimo, pa što nastavljam dalje. Ovamo, ovako. Sad pera se njeri za svetlost. Ček, ček. Da se ne omasti, da to se haos. Juče sam čitav dan samo bila, ali salate sam jela sa svadbe što smo naostale. Kad škripi, onda je okej. Imaš žičicu? Imaš žičicu? Oprala sam, oprala sam dovoljno. Dobre. Šta je to uzela bača? Bača, ne vem pa čemu treba. Ovo je ulja ovo. Ovo treba. Znaš ovo. Moram nešto da je. Da se ne ugojim. Da ću kao da se ne ugojim. Šta se kao to? Salo ti bleju. Šta salo? Nije, šta, kakva salo, brate. Šalim se. Mala ravan stomak, brate. Mrvica, onako čisto da... Da se zatresa. A ni to nešto nije imalo, da se tresa, šta? Šta je... Znam jednu trušnu kosačicu koja je mršava. I kao do jaje, kako možeš mršati? Može, može. Bulja. Moja instruktorka plesa ima do duše noge i dupe. Ali skroz je mršava gore, nema ni grudi, skroz je ravan stomak, skroz, čak i se rebra pomalo vide. Ali, to je bukvalno ono začarani krug. Ako imaš, na primjer, sala, malo mrdneš,
to se vidi. A ako nemaš, ti moraš što jače mišićima da radiš da bi, se to, da bi taj pokret bio izražen. I onda se više tako pržiš salo, bukvalno. Znaš koliko ono, ja kad sam mršava, ja 100 puta više moram da stiskam mišiće da bi se video neki pokret. I onda budeš samo još mršavi. A kad si debel, onda ne moraš da stiskaš ništa. Mislim, samo se, da. Meni je ipak lepše kad nije mršava ženska. No i ja volim malo da imam, brate. Da. Ne volim mršava ženska. Ja, na primjer, ne bi mogla to da igram. Što ne bi? Se mršava, kog lista, pogledaj. Mogla bi. Dovoljno. A ja da sam muško, ja bi voljela malo punije žene, iskreno. To mršava, da ti da. Ja bi voljela da se ugojim, ali ne mogu. O, ja, da ćeš, ne bi mislim. Trojku, nema da smaraš posle. Ćao. Ovaj... Oćeš ovdje. Hm? Oćeš ovdje. Polako ima vremena. Sam barem prešla 500 hiljada. E, to ne znam stvarno. Ne znam. Verujem da ne znam. Nešto sam... Malak sajim, nešto, ne znam što. Malak sam, sneške. Nešto malak samo sam, ne znam što. A ne smijem da, ne smijem da spavam. Budem každjen. Nešto da, kao malak samo sam, ne znam što. Uff. Znaš? Mi što ja te spavaš? Ne, a tera mi nešto da spavam, Max, samo s nekako što, ne, tako. Pet do dva. Nešto mi tera da, nešto mi tera da spavam, Max, samo s nekako. 3 minute do 2. Imam predlog. 3 minute do 2. Da mi šporet na ruku. Šporet na ruku i nosi. I da gođi posti ruče. Ej, jesi završila to da ja ovo? Jes. Ajmo. Pas da te ne ofurim, jel svašta može biti? S tobom se nikada ne zna. Nikada. O, ti si neprilikljiva. Tako je. A gde je plan? Taj gospodin da bude u zatvoru. Za godinu dve, kad iza... Sinoć. Olo su... Nikad niko, ali niko, mrtva da padnem sada. Jako to nije, ružno, što pričam s tobom? Znam da te... Bog da mu današnji dan zacrni. Nemojte da kunete, ne, nema veze s tim. Moja stvar. Pa kome? Moja stvar. Ja da si danas opsom. Da ti kažem, jako je ružno da kuneti nekoga. Pa, ja sam po... Ja to radim. Kad neko zasluži. Kad mi kaže da sam ološ, je li jesam ja ološ? Viki, ti znaš da tebe poštuje, sve stojiš. Ali nikada ja lično ne bi rekla za nikoga, da Bog da mu zacrnio. A zamisli meni reći ološ i u pičku... To da puneš, mnogo je ružno to. Ljudi, ne možete da prevaspitavate jer... Znaš što znači to? Bolje isto da vratim, a ja ne umem, ja to ne radim. Pa to je gore ovo sad što si rekla, da Bog da ti zacrnio. Ali ja ne psujem, Mile, ja ne psujem. Pa gore je to kletva, bolje opsovati nego to reći da Bog da ovo... Znaš koga ću pitati? U crkvi ću pitati. Pa nema šta da pitaš, znam ja, provereno, alo. Da Bog da ti ovo, da Bog da ti ono, to je nešto najgore. To jeste. To je za vas. Šta? To je Saško pravo, to je za vas, zato što se reči vraća. Da. Reči su kao bumerang. Ma ne, ona priča... Svoje repu. Ološ, ja ološ. Pa dobro, Žiki. Pa da li misliš da sam je ološ? Ne, mislim, ja neću... Alo, jer mislim da sam ovo što odgovarim. Neću da ulazim u tu priču, Žiki, to je... Ja znam da je on tvoj prijatelj. Jeste, moj prijatelj. Do juče je bio i sad me kažnjava zbog nje. Ali nema, ali vidi, ti nemaš... Dobro. Ajde, to... Jeste, ona ispašta zbog mene. Žiki, to nije razlog da ti kunaš neko... Znaš šta znači kletva? Da Bog da ti ovo, da Bog da ti ono, da Bog da ovo... Zamisli ja ološ, to mi niko nije rekao. To je nešto najgorom životu što može. Pa meni je strašno ološ. Pa znaš šta, ko šta misli, znaš, ne moš ulaziti u tuđu glavu i tuđi mozak, nego gledaš i ti slušaš tako priča. Pa ja nikom ne želim zlo.
Pa ja nikom, pa pitajte moje glumce. Pa ne, Žiki, ispada tako sad da želiš. Ali ovo što si rekla. Ispada, ona je to izgledala. Da, Bog da vam danas i dan najcrniji. To je to, nećemo da dužimo priču oko toga. Ne, ja ne mislim to ozbiljno. Ne mislim, naravno. Ma, pa ja kažem, to je jako ružno. Meni da kaže neko tako, Boga mi... Ha. Ma idi kod... Jao, pa to je rano za ručak. Eto, sad menja tema. Mile, je li to doruče? Ne vidiš ti to? Klanovi kako se... Aha, on misli da će da me otera, neće. Čekajte, gde ste vi bili pre mesec dana? Pre dva. Gde ste bili? Ovde dva meseca. Jeste imali uši? Molim? Jeste imali uši? Ima. Da prvi put čujete Ološ, Bagra i to. Prvi put čujete. Njemu ni njoj niko nije uši uputio tako nešto. U životu nisam to čuo. A znaš, vi ste osjećali u vrđenim kaj gospođa dotiča... Pa ja ću pitati zašto je mene postao. Zašto ustajale? Zašto je mene pozvao? Što se niste pobunili? Veliki šef. Ovo je za mene Ološ i Bagra. Tad niste čuli kad je govorila gospođa Maca i gospođa Jelena. Nikad Žiži nisam rekao. I što ćeš ti me da kažeš? Ne njoj, zato što ste već čuli to. Nikad niko nije Žiži rekao. Ali sve, ne nego sve, na sve. Tad se niste dizali. Ne, Žiža, dobro se. I govorila, čujete li? Nikad joj se niko, pa ni meni, dok nisam ušao rijaliti, niko nije rekao Ološ. Nije navikla na Bagru i ne duži se s Bagrom da je neko tako nešto. Žiža, ja vas razumem. A nećemo oko toga mnogo, ne. Da li da zovem? A čuo pokojem čovjeku. Daj, molim te, Viktorija. Pa nemoj, bre, molim te, to je... Pa nemojte da plaćete. Ne, ne mogu da pređem preko toga. Ja bih... Što sam došla? Pa ja, vi njega toliko volite pa vas pogađa njegovu. Preemotivne. Ne, preemotivne. Šta? Ja ti se što milijon puta rekla. Ne, nisam za ovdje. Milijon puta sam ti rekla. Upravo to i žele, da ne budeš ovdje. Shvati jedno. Pa zvaću šefa glavom. Pa kakve veze ima to što je šefa? Pa da ga pitam što me dovelo. Kao ti, kao ja, kao on, kao je, kao je, svi. Pa ne bi rekla da smo svi isti. Ovde, u kući, u zadruzi, isto. Ne. Znači ja sam Ološ. Pravila za sve. Hvala ti. Znači ja sam Ološ. Znači ja sam Ološ. Ne, ne. U redu, u redu. Nisam se dobro izrazili. U redu. Imamo ista pravila. Ajde sad, reći šta sam ja htjela da kažem. Imamo ista pravila, nismo svi isti. To ovi mladi kažu, svi smo, nismo svi isti. Samo imamo ista pravila. Nisi u pravu. Ne, ali ja neću otići. Ali nisi u pravu. Ja ću zvati glavnog šefa da pitam da li sam Ološ i da li treba da idem. A svi šef sada pusti to. Pusti to, pa šta moraš? Žiži, nemoj to da radiš. Zaračivali je ružno. A nije ružno Ološ. Pa jestam, kaže i ti njemu to. Ali zamisli reći kleti nekoga. Pa ja ne znam kao ti da se svađam i pljujem. Nauči. Ja to nisam nikad radila. Odakle si ti došla? Pala s Marsa. A u pozorištu ne ima to, jel? Ma kako? Pljujenje se zoveš. Ajde, Jelena, nemoj. Saška, nema ovakve reći. Jok, ma da. Pljuju se, ista, ista je stvar. Nikada, ne govorimo o Ološ. I među profesorima, među sudijama, među radnicima. Svude je to ista stvar. A nije ovo lično. Tačno je, Jelena, u svim sferama, u svim profesijama. Ali nema, ja nisam čula. Jesi ti čula? U odborima nije bilo Ološ. Bilo je Ološ, bilo je svašta. U pozorištu si čula ti sebe. Čekaj, u realitima da smo mi bili, ja nikad nisam dosta čula da neko kune. To nisam čula, sam svakakve najcrnije psovke. A ja nisam nikad čula ove psovke. Da Bog da ti seme i pleme. Šta seme i pleme? Ne, nego jebem ti seme i pleme. Ne, da Bog da ti pocrkalo i seme i pleme. Pitaj mi ću. To nikad čula nisam. A ovo su kleca, zašto znači to? Pa to je meni za mi će govorio. Prenesi mu, zavoli me. Samo nešto, zbog čega se ti ne uzbuđuješ? Pa čuje sve ovo. A zbog čega se ona uzbuđuje? Zato što mi Mića nije ni rodni, pomozi Bog. Niče mi nije niko i ništa. A šta je njoj? Ali Žiža ga je zavolela, očigledno će mi to prošiš. A tu smo. Ne, nego mi niko nije. U lice. Što mu ne kažeš u lice? Da, da imaš pravo. Onda je to druga priča, Jelena. On meni može da kaže šta god. Pa ne, nešto ću preduzeti ili reći. A ti si toliko pomožena time da ja stvarno, ja te ne razumijem. Ali to je najgore, jao. Pa šta se vezala? Ko se za koga vezala? Ko se vezala, bre, šta je tebi? Ko se za koga vezala? Pričala sam. Pa kako se niste vezali kad sam pregledala? Rekli da patite što ne pričate s njim. On je ljud što pričam s tobom i sa Macom. Ne, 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 izvrći. Ne izvrći sam. Pa pitaj ga. Dalje, dalje, dalje. Šta? Ništa dalje. Ne. Pa jeste, Milica, tako je... I onda je izmislio svašta. Ako je on ljud zbog toga,
i reaguje na taj sebi svoj ste način. Šta se ti brineš zbog toga i što se stresiraš? Zašto si nervozna zbog toga 48 sati? Što ne mogu sa ženom da... Zašto si nervozna? Pa što to da mi kaže kad ja to nisam? On će da kaže sve i svašta. Niko mi nije rekao, ja bi možda imala iskustva. A on će da kaže sve i svašta. Sve i svašta. Niko mi nije rekao, jer da mi je rekao, ja bi navikla već, Saška. Da, ja vas razumem. A kako ti nije rekao, dva meseca smo ovde, brate? Nikad! E, još nešto da te pitam. Slušala si ga kako se obraćao drugima. Da, da. Da li si shvatila profil? Pa ko velim, neće meni. Ako veliš, e, sad si u situaciji da budeš kao i svi ostali. Da neće njoj, i ja sam to. Ma, nemoj tako. Eto, da, da, imaš pravo. Odrećima ljudima. Određenih ljudi. Neka kaže, neću da ću. Ali isti taj Mića dao biti poslednju kap krvi. To je tačno. On je dobar, ja znam. Ako nije da ne može hrane, bilo šta, da ne budeš gladna i sve. Ne, on je, ljudi, dobar čovek. I nemoj tako to da pričaš. Samo je ljud što pričam s njim. Ima, nemoj više da te čuje. Ne, nikak. Saška, u mom kraju kaže zbog sebe. Neću zbog sebe, nemoj to da radi. To imaš pravo. To se kaže u mom kraju. Nego ću isto kao vi. Marš u pić. Odlično. Jedna mi lepa dikcija. Ovako ću da mu kažem. Maršu, pičku mate. Ali nemoj da puneš. To ne možeš. Ne moram da vežbam, imam odličnu dikciju. Ja sam prvakinja. Ma zaboli me djoka, bre. Imam odličnu dikciju. Ja! Da ustanem. I si u kurac, i ti. Bože, jer vidiš da nije teško? Ne. Vidiš da nije problem? Ne. Ne govorimo o dikciji. Govorimo o rečenici. Ja imam divnu dikciju, ja nisam mutala. Ko je rekao to da je? Ali nikad mi se... Ne govorimo o dikciji, ideš ti sasvim, mnogo plivaš. Vidi koliko mi srce lupa. Ako se meni nešto desi... A što ti lupa srce? Zašto će da se desi? Dobro, vidjet ćete što će se desi. Popi kapu. Ne, ne, mogu... ...ćete šta će se desi. Jer vidiš da znaš. Pa naučila ovdje. Ali nećeš. E, pa vreme je da hoćeš. Evo, naučila. Pa to je jako ružno. Evo, naučila. Pa to je bespomoćno. Sa niskima nisku, sa visokima visoko. I gotovo. To je moć transformacije. Nisam imala i evo. Opasno je. Opasno je. Ko je koga razgleda? Ko je koga? Ne bih to tako rekla. Miki, kako je sad vezi ime Miki? Nije to tako. Kako je vezi ime Miki? Jao, Jelka, što je divna. Što nema veze. Samo ću da gledam u lepo. Tačno. U lepo. I samo u pičku ma. Skazit će ti i pljuvat će ti. Evo kaže, ima Miki. Mi pričamo Miki, kakav vezi Miki. Dobro, ona se sada preslikao i on to nešto. Šta Miki? Gde je Miki, ne? Pa nije Miki to rekao. Miki, a Miroslav? Šta je rekao Miki? Miroslav. Šta je rekao? Nije rekao Miki, nego Miića. Šta je rekao? To je Miroslav. Da, da, nju nije pogodilo ništa što je rekao Miki i njogu je pogodilo to nešto što je gospodin Miića. Oj, hoće se ubaciti za to priči. Boriš Miki, Mića, sve vreme i Mića. Pa ja sam tebe jako vola, ali ti si prevrtljiv kao poslednja žena. Tako je. Bravo, Žiža. Što si tako prevrtljiv? Tako sam sad prevrtljiv. Bravo, Žiža. Povodljiv. Zašto si povodljiv? Ja sam vas mnogo volio, pa nisam ništa rekao iz poštovanja. Evo, sam prekažem. Ako tako i vima. Nije samo, ja vas poštojem, ali mogu... Eno, javlja. Bore, jedan dan ovako, jedan dan onako. Prevrtljiv. Ma jok, bre, ma to je bez veze. Ma to je bez veze. Mnogo si se potresla. Bez veze, 15 godina radno staža. Živam, bez veze, da. Ma jok, ništa. Nego isto, ništa. Evo ga, ne znam što me grdiš, Miša. Ja ovdje da mislim tebi daš. Nema muda. Što mi kaže da sam ovo? Žiža, sad mu reci. Evo, razgovaraj. Neću da se svađam, ja ne mogu tebi da kažem. Pa kako nećeš, to ga onda govaraš? Pa ne mogu da mu kažem da je ološ, kako? Pa kako ne možeš, to si malo pre rekao da Bog da mu bio najcrniji današnji dan, alo? Što si mi rekao sam ološ? Pa reći i ti njemu, ako smatraš. Pa jel jesam? A ne da ga puneš. Razgovarajte. Ti si jedna raspala... A zašto sam to? Pa i znaš da se odgovara za tebe? Nemoj da se mešaš. Zadnji, znači što šta, izvini Marko, molim te. Zadnji put te ovo pominjam. Ne možeš nikada da pričaš o meni što. Neću, ne brini niti o meni. Važno, važno. Ti si jedan ološ, jedna stoka ljudska. Da. Šula, droljo... I tebi isto!
Jebem ti. Da ideš u tri... Jebem, majko. To ti ja kažem. To sam od vas naučila. Ovde sam naučila. A to nisi nikad stola. Kurva, raspala, jebio, potas ti je u nas. To sam ovde naučila. Žiža. E, sad sam bom. E, bravo. Da. Ču tu kune pičkati, mate na razumno. Pa da on može tako da priča. Pa ja ne mogu tako da, ja tako ne živim. Znam, Žiža. Ja sam bio u šoku kad je meni prvi put izgovorio takve reči. Evo i ovde, ako ima nešto. Ja sam svoje spremila, skinula, sad ću da perem. Bora, molim ti stavite na tanje. Jao, vidiš šta i oni imaju flaša, pogledaj. To nema nikakve veze, kad je meni povređeno dobro. Naravno da ću. Naravno da ću, pa kako da ne, pa to mi prija. Pa prija mi to. Prija ti to, nakaza ljudska pička. Tako je, to je to. E, to je to. Okupaj se, smradi, okupaj se. Marš u pičku, ma... Raspada, naravno, kurva. Ne. Jebem ti, ti ne znaš šta da mi kažeš. Broljo jebo od otac. To je tačno. Majku jebe, mi majku, ne dire, imam da te gađam. Pa ti tiš neko ovde da kuneš, jebem ti majku ti. Usta jebem. Ma ne, kako njega? Jebem majku. Ma ko njega sluša? Ne, majku mi kaže. Ne. A što ti je, kak je Jelena najbolja prijateljica? Nije! A kad ti je Mića, kad je pričao sa tobom... A kad si rekao da je... Pa što me ideš da ne pušte me boliti? Pa kažu da meni... Pa ona kaže da meni je ovo... Sve najcrnje, to on nije... Pa ja ću ljuda oteram. Pa novinari bi vam rekli... Od vas sam naučila. Napolje, već to objavila. Od nas si naučila. Da sam vas ogovarala, rekli bi vam novinari. Pa nikad nisi opsovala napolje, nikada. Izašla je već. Da, da, sećam se. Da sam vas ogovarala, rekli bi novinari do sada. Pa diploma je danas izašla. Ja ogledaj šta je i ovi DNK imali flaša. Ko ja? Pogledaj flaša. Pogledaj flaša. Kurvo, raspala. Odgovori. Drolio. Odgovori. Ne piška. Što, ne mora da odgovori. Stavite me na miru. Ne mora da odgovori ako neće. Što je vi vidite? Šta je? Ti se nemoj miješaš, ne smiješ naš. Nemoj se miješaš i ne... A, opina za Milicom! Znači, ne miješaj se ti. Ne miješaj se ti. Ne miješaj se ti. Ne miješaj se ti. Ne miješaj se. Ne miješaj se. Ne miješaj se ti. Ne miješaj se. Ja se, šta sam se miješao? Ne miješaj se. Ne miješaj se. Ne miješaj se. Šta sam se ja miješao? Jelena! Ne miješaj. Šta sam se miješao i ne Jelena, vodi svoje ranove. Ne mešaj. Ja sam Milicom pričala. Pusti to. Ja sam Milicom pričala. Šta radimo? Ona sad traži spas u tebi. Ne. Čekaj. Ma ne, u sebi tražim. Od početka ja pričam sa Macom i sa Žižom. Ovde je Mića u ceni i rekao ili Jelena ili ja. Šta je Mića? Koga je Mića u ceni? Žiž. Pa da, ona nema svoj mozak da misli neko ne može. Ja nisam Žiža. Da rekao. Imate 5 minuta ili Jelena ili ja. Pa pričaš, brate, kako i sjedneš, a ne prijatelj. Brate, to je prinkim. Jao, gde su? Leži neko, pa vidi, digle se ove kule. To nije, nisam čula. Kuneš, kuneš, drolja raspala, kuneš, kuneš, jel? Kuneš nekoga, jel, vještice, pička li ti mati? Ovo ili ovo? Ti majku jebim ustavno. Ti se... Jebe... Kako vreme? Ti majku jebem u pravi. Ne odgovara pravi. Dva meseca od reality. Ja kažem lepo, ama... Najgledaniji reality na Balkanu. Kurvo, raspala. Pozdrav za zadrugu. Kurvo. Pozdrav za velikog šefa. Kurvo. Reci ti živi, pozdrav za velikog šefa. Kurvo. Najgledaniji. Broljo, raspala. Jebem li ti, majko, ne pa ja ne čujem tebe. Znači da on je veš.
Droljo, kući se kurvo, jebem tu majku. Pa imam i to. Pa ne, onda što ga ne nosiš? Pa nosit ću, kad ja budem trebalo. Majku, pa naravno. Znamo, kad se pokriva i otkriva, vidi se sve. Vidjet ćemo se ako Bog da u zatvoru. Pa dobro, zdravo je spavati bez donjeg veša. On samo tu rečenicu ima. U zatvoru ćemo se. Zdravo je Žiža spavati bez donjeg veša. Samo polako. Može, to još nisam probala. Samo polako. Ako je to, ako se odnosi na mene. Zdravo je za žene da spavaju bez donjeg veša. Ako je malo da se provjeci. Da, zbog sekreta, vidio sam. Ja ponekad spavam. A u reality je drugo kad mora da se spava, zbog da se ne stine kako. Naravno. I sve starije žene spavaju bez, uglavnom bez gaćica, zato što je tako zdravo. Da, ali svoje kući, ako to rade. Ja, kako kada. Ovdje na javnom mestu. Divlja da si završila u školu, divlju, jebem ti majku ustavnu. Sve mnogo ne pišu o tebi danas. Nije to, nije to završilo. Neće da bude srećan, ja niš prižem. Sve jedno bude se miješa kada nešto pričam. Mama, hvala što si bio jutro, bako veliki pozdrav, mogu vas volim. Ne sekirajte se, što je priča pljuje, oni tako ne zna ništa drugo. Najgri sam od njega. Kad prođe dvaj... Mene bi iznenadilo da lepi Mića ne psuje i da me ne pljuje. A ostalo ništa ne zna. Ti kuro, sam da nas pa ne. Gribuljo, gribuljo, ološ u ljudski, kuneš pička li ti mata nama. Ne pljuješ nju. Ti, alo, ti, neko sam puta. Nemoj, nemoj. Kad piše mesta nju, nemoj da se ne. Tebe. Nemoj da se miješaš. Ne. Pitam te. Ne mješaj se. Pitam te, hoćeš da pljuneš. Ne mješaj se. Pitam te. Puh, pljuneš. Hoćeš da pljuneš, hoćeš da pljuneš. Šta je ostalo još da pljuneš? Nemoj se sad ti nasad svog puta. Samo da smiješaš. Šta je ostalo još? Samo da smiješaš. Pa to smiješa da si miđu samo to umeš. Da polivaš, da pljuješ, šta umeš. To je sve. Ja samo čekam kada ćeš Žižu još da pljuneš. Ma ostavi bre čovjek. Ma što vas je na temu? On je nervoz. Pa stiče se on te. Ne zadovoljan svojim životom. Ček se one. E to je tač. To si mi ti uradila, mnogo ti hvala. Šta sam ja uradila? Mnogo ti hvala. Ali šta sam, završila sam sa tobom. Pa zar nije poštenije nekome reći u lice, sa tobom sam završila. Završila sa tobom. I bolje opsovati nekoga nego kleti. To je nešto najružnije što sam čula. Završila sam sa tobom. I jedno je drugo užasno. Pa jedno i drugo. I drugo je užasno, ali ovo je gore, Jelena. Nema šta da ja gore. Kažem da Bog da ti bilo ovo, da Bog da ti bilo ono. I jedno i drugo je užasno. Užas, Jelena, a što si... Reći odu u astral i vraćaj se ko bumer. Dobro, u redu je, sve u redu. Kako su kod 40 godina imaš godiš u redu? To je normalno, vidim kletva, baloni. Kletva, kletva, kletva. Kad... Je, znaš da je to isto, imali smo sastanak, to je isto kao... A ja sam... I demonstracija naselja. Ja niko, nisam klela, Žiža ništa ozbiljno nije mislila. Ma kakvi ozbiljno? Jo, nije mislila ozbiljno. Kako nije mislila ozbiljno priča, alo? Pa sa tim se ne šališ. Alo, sa tim se ne šališ. Reka je ovdje. Što sad imaš potrebu da je braniš? Zagupaju srce žena za 10 godina. Žiža, to nije u redu. I sam stigla od tebe koja si iskočila. Tako je, tako je. Nisi stigla, ma nemoj, a sedele ste tu i pričale. Nemoj. Ej, Jelena, nemoj ti to meni. Pa Smilja zbog kletvi. Smilja je metla zbog kletvi. Vrlo dobro. A što se vi brijedi da će neko da bude izbrčen ili neće? Zato što je neka Milica, Milja je bila izbačena zbog kletve. Nije, ne, nije samo zbog toga. Nemoj da se mešaš, nemoj, ne. Ja sam ti priča, nemoj da se mešaš, u kom se zadnji. Ja sam, nisam mešao vaš dijalog. Zadnji put u pomoću. Ja sam, nisam mešao vaš dijalog, da se ne pitala, hoćeš i da je pljuneš još. Jebaću ti majku za ovo se... Nećeš da kuneš, jebem ti majku utak jednom. Druga raspala. Mene to uopšte ne dopije. Tu jebem ti majku utak. Jebem ima majka, jebem ustao i tebi. Jebe majku. Što mi je provali s...
Staneš ono kako zubara. Jer ćemo biti u zatvoru uskoro. Majk, tu sta jebemo. Ništa se ti ne brini. Šta? Ništa se ti ne brini. Šta će on tako svakati? Prva rad s dve, sad sam ja na redu. Ne znam ko... A to mi je ova napravila. Jebem li ti, majk. Šta je ovo se rekao? Da je narkoman, a ona njemu da je psihopata. I pomirili se. Dete, nisam pomenuo. Dete, nisam pomenuo. Niste. Znam ja pravi veštačku. Dete mu niste ni pomenuo. Verovatno je smislio nekog drugog. Ne, to je dogovor neki, da bi ja otišao. Samo je neću da odem, unina. Hoću da zovem glavnog šefa, bro. Šta je tebi? Idemo, meni je žao njega. Ovo strašno, strašno. On će, da, on će očajan da bude. Mislim, naš pokvarit ću mu. Pa to je to. Vidi sto. Samo zato što s tobom razgovaram. Zato sam se bio i udaljio od vas. Kad sam vidio da mu to smeta. Sa tobom. I to, znači, ja bih mogla svašta da kažem, ali da Bog da ti ovo, da Bog da... To znači nikada. Ja to u životu... To ne znam šta bi... Ne znam. Uzvrati i ti s tom merom, brate.